Veliki dan za Niš, za Radnički, jedna velika utakmica. Pre svega, nadam se, lepa. Dolazi nam ekipa koja je verovatno sigurno jedna od najkvalitetnijih, ako ne i najkvalitetnija u ovom trenutku. Očekujemo jednu onako takmičarsku, dosta borbenu utakmicu. Mi, naše ambicije u ovoj utakmici su velike, možemo slobodno da kažemo malo i bezobrazno da su ambicije, da je ambicija pobeda. Sigurno našem protivniku takođe imperativ pobeda, ali ovog puta neće biti lako u Nišu. Barem u onom periodu kad sam ja igrao za Partizan, ovo je sad jedan Radnički koji je generalno u usponu i očekujemo da uz podršku navijača da dođemo do velikog rezultata u subotu.